мене нешто звало јуче, јас сум меѓувремено размислио дали о томе. И по мене би исто било корисно поставити табле со надписом на српском и енглеском. Те табле такође могу да содржат електронски уриђаји који повремено емитује поруке о томе да kada je uključena svetlosna signalizacija, da se sve osobe udalje od onog bedema i da budu na bezbednom rastojanju. Takođe, po meni, mislim da je dobar predlog da se taj deo nišave koji je nebezbedan pokrije videonadzorom i da bude zadužena osoba u nekom centru, recimo u hidroelektrani, koja će da prati ceo tok koji je opasan. Uvek je obezbeđenje fizičko-tehničko. Takođe bi bilo korisno da neka osoba bude tamo pripravna. Po meni bi to bilo najbolje da to bude neki profesor fizičkog, oni onako vrlo teško nalaze posao, koji su licencirani spasioci, koji su spremni i obučeni da, ako se ne daj Bože ponovo tako nešto desi, da reaguju kako treba. Posle svega toga, kada, ako bi se prihvatio taj način obezbeđenja nišave, najbitnija stvar koja je bitna su pravila i procedure. Ja kao inženjer to ranije nisam vodio račun o tome, samo taj tehnički deo me zanimao, međutim, procedura i pravila su bitnija od tehnike, gde bi bilo tačno definisano ko je zadužen da nadgleda, šta nadgleda, u kom vremenskom periodu, kada stiže komanda da se brana otvara, da li stiže iz Beograda, da li stiže, ja sad već ne znam njihovo interno poslovanje, da bude u komunikaciji sa osobom koja je tu negde. Takođe, te kamere koje bi on posmatrao, sada to nikad nije problem da kamera ima i zvučnik, tu može se stavi jači zvučnik i da taj dispečer može jasno i glasno da upozori osobu da se ukloni sa nekog dela, ako proceni da je nebezbedno. Ako je ta osoba neće, onda se pozove već taj spasioc koji bi uklonio osobu, ili ako je još neki pozvor, neke druge organe koje bi to završili. Neko ograđivanje nišave u celom toku, ne znam koliko je, meni to deluje nerealno, možda u tom najopasnijem delu na početku je moguće, ali ograditi celu nišavu malo je nerealno. Znači, po meni treba spojiti fizičko i tehničko obezbeđenje i napraviti takve procedure da se zna ko radi, ko je odgovoran, kako utvrditi ako se desi propust, kada se proverava oprema, na koji način, šta su sankcije ako neko napravi propust, i da se napravi jedna zaokružena priča. Ja smatram da ja kao inženjer elektronike i kao direktor, moj najbitniji zadatak je podizanje kvaliteta nastave i bezbednost. Tako da ja u tom delu imam jako dosta iskustva, ali smatram da treba napraviti jedan širi konsenzus, sastanak, gde bi bili uključeni predstavnici lokalne samouprave, onda obavezno MUP, pogotovo sektor za vanredne situacije, onda inženjeri koji su dobri u svom poslu, ljudi koji instaliraju kamere, da se tačno proceni šta je od opreme najbolje. I da se u tom jednom razgovoru definišu sve stvari, možda u ovome što sam ja sad ispričao ima propusta, sigurno će biti i boljih predloga i sugestija, da se vide koje su tehničke prepreke. Ja sad smatram da su te tehničke prepreke mnogo manje, jer je KEI elektrifikovan. Mnogo je manji problem dovesti struju, nego gledati one kablove. Ja sam samo gledao kablove koji prolaze ispod mosta. Znači, tu mora da jedna ekipa dovede struju, da se raspodeli posao, da se napravi projekat. I na kraju nadzor nad tim projektom, da se vidi i da se definiše kako će to da se kontroliše i da se tačno zna odgovornost svakoga i sankcije za propust.